To vam niko ne može oduzeti. Da li ste nekada čuli za ovu frazu? Nedostatak samopouzdanja je ogroman problem. Ja često pričam sa ljudima i kao edukator često to vidim kod mladih ljudi koji traže posao, koji žele da se prekvalifikuju. Isto tako često učestvujem na razgovorima za posao kao regruter i to često viđam kod kandidata. Nedostatak samopouzdanja je baš primetan i on utiče na to da vi budete predstavljani u lošijem svetlu nego što zaista jeste. On vam umanji neke vrednosti koje imate, znanje koje imate ispadne manje nego što zaista jeste. I zato čovjek mora stvarno da proba da se izbori sa tim problemom. I nedostatak samopouzdanja je prisutan kod svih nas, znači bio je prisutan, jeste ili biće, i on ima neku, da kažem, istorijsku vrednost, kulturološku, porodičnu komponentu, i to je sve veoma, veoma komplikovano i potreban je rad i vreme da se to prevaziđe. Ja ću sa vama podeliti jednu tehniku koja zaista verujem da je delotvorna i zaista vam može pomoći, a odnosi se upravo na onu prvu rečenicu. To vam niko ne može oduzeti. Ja sam nju čuo trenirajući i gledajući sport od trenera i obično su to treneri govorili igračima kada su postizali neke velike rezultatske uspehe. Prvaci ste sveta, to vam niko ne može oduzeti. Pobedili ste značajnu utakmicu, to vam niko ne može oduzeti. Bili ste ovde na ovom mestu i to vam niko ne može oduzeti. Kako vi to možete da primenite? Tako što ćete zapisati ta vaša postignuća, stvari na koje ste ponosni, koje ste postigli zahvaljujući svom radu, talentu, veštinama, znanju. Zapišite ih obavezno, da možete vrlo lako da ih se podsjetite, čak možete i da snimite video ukoliko vam je tako lakše. Tako zapisane, vi ćete ih čitati pre neki značajan događaj, razgovor ili trenutak kada ste, da kažem, u minus fazi, kada vam je potreban taj boost samopouzdanja i to će vam sigurno pomoći. Sad, pošto često, kažem, radim sa mladim ljudima i generalno njima fali tog nekog životnog iskustva ili radnog iskustva, pa neko će se zapitati, ja nemam to ni iskustva, nemam neka postignuća u životu. Varate se, svako ima postignuća u životu. One ne moraju da budu vezane za posao. Mogu da budu vezane za edukaciju, mogu da budu vezane za sport, za hobi, za sve ono što volite i što vas ispunjava da radite u životu. I daću vam par primjera, eto, iz mog iskustva. Recimo, evo primjer iz sporta. Tri puta sam kao trener bio prvak Srbije u američkom fudbalu sa momcima do 16 godina i bio sam treći u Evropi kao trener. Recimo, evo primer iz oblasti hobija. Osvojio sam ciklus TV slagalice, što mi je bila želja od detinjstva. Primer iz edukacije. Završio sam srednju školu, fakultet, master. Primer iz poslovnih aktivnosti. Položio sam i dobio sertifikat za konsultanta za digitalnu transformaciju i to i dan danas radim. I ovakvih primera možete naći milion. I ono što je najlepše, svako ih može naći. Tu čak ne moraju biti ni pobede, prva mesta, diplome, ostvarenje nekih rezultata. To mogu biti mesta na kojima ste bili, događaje na kojima ste bili, trenuci u kojima ste učestvovali. Te stvari vam niko ne može oduzeti. Te stvari ste postigli svojim radom, trudom, znanjem, talentom. I nisu one isprazne pozitivne informacije kad govorite sebi, ne znam, ja sam najbolji, ja sam najlepša i slično. Ovo su stvari koje su se stvarno desile, koje imaju objektivno merilo i zaista su nešto što ste vi postigli. Iz toga zaista smatram da je njihova moć velika. I svako od nas ima minus faze, svako ima one dane kad im je teško, kada je negativna energija oko njih i u njima, kada nam je teško da se pokrenemo i uradimo nešto, e baš onda to što ste zapisali, to što ste snimali, to što ćete se podsjetiti, to što vam niko ne može oduzeti, će vam podići samopouzdanje i pripremiti vas za sva iskušenja i za sve naredne
događaje koje život nosi. Hvala vam na pažnji, ja bih zaista voleo da čujem i stvari koje vas podižu, vas motivišu i podižu vam samopouzdanje. Molim vas, napišite ih u komentarima, pretplatite se na ovaj kanal, ima tu mnogo priča vezanih za marketing, za biznis, ali stvari vezane za motivaciju i disciplinu. Hvala vam još jednom na pažnji i čujemo se i vidimo nekom narednom prilikom.